Kog ministra najviše voli Vučić? To mora da vidim. Šta misliš? Pa to je pitanje za Vučića. Dobro, pitaću ga kad se budemo vidjeli. Pa da. Okay. Ali on dobar šef, moram da vam kažem. Ja sam od svih čuo... radila s njim. Ne, ali to znam i čuo sam, evo sad i od tebe, i čuo sam da on stvarno, da li uopšte spava i sve zove ljude u pola pet, pet, pola šest ujutru. Da se krene nije na posao. Pola nije. Pet, moram da priznam, ali smo jako dobro radili. To je čovjek koji ima dovoljno energije i vrlo inteligentan, koji prosto potrebno je 3 minute da biste se nešto dogovorili. To je meni jako važno. To je važno. I znate šta je važno? Važno je imati šef od kojeg možete nešto naučiti.